I čao svima, ja sam Marko, a ovo je Mila. Mila. Mila ima koliko godina? Milina omiljena boja je ljubičasta. Ne, meni je sve dobro. Ona voli da ide u vrtu. Bila mi je omiljena plava, pa mi je začevena. Mila najviše voli da jede ribu. Ne volim ribu da jedem. Ajmo ovo da jedem. Najviše voli da spava sama. Najviše voli Marka, a ne mamu i tatu. Volim mamu i tatu. Najviše voli da gleda horror filmove, ne voli da gleda crtaće. Volim da gledam crtani. Gledam crtani. Mnogo voli da jede povrće i voće. Najviše voli da jede paradajz i krastavce. A ja jedem ovo. Najviše obožava Obožava paradajz i krastavce. Ne jedem. Boraniju najviše, kao i brokoli. To obožava da jede. Ne volim brokoli. Uopšte ne voli mamu i tatu. Volim. Najviše voli mene. Ne volim te. Molim? Molim? Ti to rekla da me ne voliš? Čeni žube. Ja volim. Nemoj da skrećeš teme sada, idemo da razgovaramo ozbiljno o ovoj temi. Još ovo. Pa nema, više pojela si. Ja bih htjela, tate pojeo. Tata je pojeo. Hoćeš da mi kažeš zašto me ne voliš? Ja nema da pojete. To je život, Mimi, nekad imaš, nekad nemaš. Smaki, hajde tu. Najgore imati pa nemati. Doviđenja, dragi gledalci.